Ćao, ja sam Nada, dobrodošli na moj YouTube kanal Fit. U ovom videu ću vam pokazati vežbe u kojima se pretežno aktivira donji stomak. Počinjemo sa vežbom u kojoj sedite na strunjači. Gornji deo tela je blago nagnut unazad. Jedna noga je na podu, drugu podižete u vis i ujedno sa gornjim delom tela radimo pokret. Kada privlačimo koleno ka grudima, podižemo i gornji deo tela. Kada se skupljate, tada izdahnite, kada se opružate, udahnite. Vežbu možete raditi na dva načina, kao što je u malom prozorčiću iznad prikazano. Stopalo noge koje je na podu može biti oslonjeno samo na petu ili može biti oslonjeno celo, kako god je vama zgodnije. Menjamo nogu, koncentrišite se na disanje kao i na aktiviranje stomaka. Pokušajte da osjetite kako su trbušnjaci aktivni i kako uz pomoć njih i radite ceo ovaj pokret. Idemo još 3, 2, 1. U sljedećoj vežbi blago odignite gornji deo tela, praktično dok ne odvojite ramena od poda. Noge skupite u kolenima i približite ka grudima, potom ih istovremeno odgurnite od sebe. Ramena su odvojena od ušiju, dišite sve vreme. Kada noge privlačite, radite izdah, kada ih odgurujete, udahnite. Idemo još 3, 2, 1. Uradit ćemo i mali dodatak ove vežbe, to jest malo napredniju varijantu. Noge isto privlačimo ka grudima i opružamo, ali aktivan je i gornji deo tela, tako što ih istovremeno privlačimo i radimo sklopku i istovremeno opružamo. Kada se skupljate, tada je izdah, kada opružate, tada je udah. Ova vežba je malo naprednija i zahtevnija, tako da je sasvim u redu ukoliko vam je teška. Vremenom kada ojačate mišiće celog trupa, moći ćete mnogo lagodnije da je radite. Idemo još 3, 2, 1. Vežba kao i prethodne, noge privlačimo i opružamo, s tim što je sada oslonac na podlakticama. Telo je malo više uzdignuto. Noge istovremeno privlačite ka grudima i opružate. Izdah pri privlačenju, udah pri opružanju. Dišite kontinuirano i mislite na stomak i na mišiće koji su aktivni. Ramena odvojite od ušiju, nemojte da napržete delove tela koji ne treba da budu aktivni. Fokusirajte se na stomak. Idemo još 3, 2, 1. Sada naizmenično podižemo i spuštamo noge koje su opružene u kolenima. Gornji deo tela je blago uzdignut do lopati. Ruke postavite kraj tela radi ravnoteže. Jednu pa drugu nogu naizmenično podižite i spuštajte. Brzina kojom radite nije važna, najbitnije je da aktivirate stomak. Dišite sve vreme kontinuirano. I posljednja vežba za danas, možda i najteža, su magične makazice. Ruke postavite kraj tela ili ispod zadnjice. Ako osjećate bilo kakav bol u donjem delu leđa, ovu vežbu preskočite. Potrebno je da ojačate trbušnjake kako bi se smanjio pritisak na donja leđa koja usled slabijih trbušnjaka preuzimaju aktivnu ulogu u vežbama. Tako da ako pri bilo kojoj od vežbi imate nelagodnost u lumbalnom delu, te vežbe privremeno izbegavajte. Idemo još 3, 2, 1. Odlično, ukoliko ste radili sa mnom bez pauze, svaka čast. Privucite kolena ka grudima, odmorite.
Prebacujemo se u kobra pozu u kojoj se jako dobro izteže ceo stomak. Ramena odvojite od ušiju, kontrahujte mišiće leđa za maksimalno istezanje stomačnih mišića. To bi bilo sve za ovaj video. Nadam se da ste uživali i da vam je ovaj trening prijao. Ako imate nekih pitanja, sugestija, pišite mi u komentarima ispod. Uživajte do narednog vežbanja.